Ja ne znam čovjeka čije je ovo, ali doveli ste me, baš je prava stvar. Pogledajte kako je čisto, sređeno, jeste. Šljivar. Da, može to da, da bude unosno ako se dobro radi? Evo to je još jedna vrsta. Voćarstvo, da, da, može da bude normalno, da može da bude. Evo to je još jedna tema. Povrtarstvo, čuli smo. Da. Voćarstvo? Voćarstvo isto je isplatljivo. Što šljiva, što kruške, jabuke, vinova loza, šta god da je. Ako ga grad ne ubije. Da, i slana. Ali... A gde je plasman? Pa plasira na pijaci i peče rakiju. Peče rakiju pa prodaje? Prodaje, da. Neće da pravi u tegle ona slatka pa ostalo. Evo da vas pitam, vi se bavite stočarstvom. Ne bi bilo loše da snimimo ispod nekog minimuma. Koliko se isplati krava da imate da bi mogli da kažete da ste ozbiljan stočar? Meni su rekli da ispod 10 nikako ne. Ispod 10 nikako. Je li tako? Tačno je to. Vidite kako sam ušao u poznavanje. Ja čuvam trenutno 3 i čuvam muški telad, bikove, znači odgajim. Znači 3 krave muzare i telad. I na taj način se uklapam kroz telad. Dobro, i recite mi, mleko to plasirate ili? Dajem ga mlekarskoj školi. Moje krave su visoko steone i to me vadi, a to je moj odabir. Koliko mleko možete dnevno? Ove godine sam imao od 27 do 30 litara po kraju. A resti je planirate da širite to polako? Mlad ste čovjek. Ja imam uslove, imam i rešetku, imam vodu unutra, imam znači sve uslove za 10 grla, a imam i štalu plus za 20 muzara. Možemo to snimati posle. Jel imate njivu, dakle hranu uzimate? Imam. Imam 6 hektara svojih i jedno 7-8 radim. Obrađujete? Pod zajem. Nema, bez posla. I vi ustajete rano? Rano u 4. A ležem u 10. Da ne pričamo bajke, da ne može i ne znam šta što mi je Pejčić ispričao. Ko će da radi, jeste to... Na kraju kraja ja sam radio na radiju, stavio u 6 i radio, nisam imao radno vreme. Ko će da radi, u svakom poslu je tako. Mislite da ovi što idu u Tigar Tires tamo im kuvaju čaj i sipaju mleko? Ja sam radio u Monopol Niški, u Duvansku. Duvanđija sam po profesiji. I kad su se rasturile firme Duvanske, ja sam se vratio u selo. Eto, primjer. Porodica tu? Porodica mi je ostala u Nišu. Imam sina i ćerku tamo. Oni su tamo. Ko vam pomaže tu? Sam. Sam. Sve.